Tako, ja sam Seada, dolazim iz Breze i jako sam u lošem stanju došla. Baš ono, evo vidite sad, pomogli su mi ovi momci, stvarno, sad se dobro osjećam. Ne znam šta bi trebalo još da kažem. Eto, to je to. Trebalo još da... Došli ste u suzama, tako? I jesam u suzama sam došla. Nisam tijelo bitno da idem, odmah sam došla kod vas i nisam uopšte pogriješila. I nadam se da ću biti u kontaktu i dalje da budem u redu, da budem normalnim životom da živim. Da se bavim aktivno, kao što sam dosta bavila se.